Razgovarali smo malo pre sa kolegom Saletom Ilićem i kad smo već u domenu radija, red je da nam ulepša popodne jedna divna dama. Kad je ta dama još i plavuša, onda je to pun pogodak za nedeljno popodne. U pitanju je Maja Raković, direktor i urednik Naksi radija, svima već poznata, je li tako? Dobar dan i hvala lepo. Je li ima neko ko ne zna Maju i ko ne sluša Naksi? To je neko ko postao brend. Ja mislim... I Maja i Naksi, sve u kombinaciji. Da, kad je u pitanju Naksi, sasvim sigurna. A Maja Naksi, pošto me tako obično zovu, verovatno to sve ide zajedno, ali negde, kad je u pitanju prepoznatljivost brenda, baš skoro su rađena istraživanja, Naksi je zaista izuzetno prepoznatljiv, negde na samom vrhu. Evo, mi čak kao uslovno rečeno konkurencija, kao druga medijska kuća, skidamo kapu za kolege sa Naksija. Sjajni ste i to radite odlično i zato sada i slavimo koji rođendan po redu. 20. Majo, je li postao Naksi neko tvoje čedo? Je li postao taj rođendan Naksija jednako važan kao tvoje lično ili možda čak i važnije? Jeste. Se nekako raduješ svemu tom? Jeste. Najviše se radujem rođendanu Naksi radija i moram da kažem da je to za mene onako najveća svečanost. I onako kad vidim ljude kako sede tu onako razdragani, veseli, kad vidim kako se svaki put širi broj naših prijatelja, kako su te naše proslave sve lepše i lepše, veselije, jednostavno puno mi je srce. To je u stvari ono 20 godina radija, to je... I nekako su te proslave rođena na Naksi radija postale već i same brend same po sebi, s obzirom da svake godine su sve bolje, okupite puno javnih ličnosti, bude fenomenalan provod, jako dobra muzika, dobra atmosfera. Kako uopšte uspevate da sve te ljude spakujete na jedno mesto i da niko tu ni protiv koga nema ništa i da je svima lepo i drago ime što su tu okupljeni oko iste ideje? Svi jako žele da dođu i ono što je interesantno, oni svi pevaju i svi pripreme neki program za nas i za goste naše i to bude onako zaista jako, jako lepo, to se ostane do jutarnjih sati i o tome se zaista priča. Zato što mi u sve to unosimo emociju i onda svi koji su tu sa nama također unose svoju emociju. I onda se i ne pita kako će to, koliko će da traje, kako će da izgleda. Ove godine ja mislim da će to biti najveće do sada naša proslava. Dobro, jubilej je nekako. Da, jubilej je. Očekujemo 500 ljudi. Pozivamo 500 ljudi. Dakle, ceo Beograd će biti tu. Ja mislim, znači, definitivno slaviš rođendan više nego svoj. Jeste. To je definitivno. Više, bit će u Crown Plazi ove godine i zaista će biti onako crveni tepih, ulazak, limuzine. Dakle, sve ćemo napraviti u hollywoodskom stilu sa mnogo fotografa, sa mnogo svetla i onda u sve to, naravno, očekujemo da će doći gosti iz mojih 50, svi oni koji su gostovali u toj emisiji, svi naši dragi prijatelji. Mislim da će to biti jako zabavno. Čućemo mnoge zvezde iz celog regiona koje će biti tu i također zapevati i mislim da će biti jako interesantno. Evo, mnogi su već potvrdili svoj dolazak, tako da mislim da samo treba da sačekamo 5. decembar. 5. decembar, bravo. 5. decembar. Mi smo, sad dok ti pričaš, ja sve vreme razmišljam i pokušavam da se setim još neke manifestacije gde toliko ljudi bude na jedno mesto, a i slične profesije, i nekako ne mogu da se setim da postoji još nešto kao rođendan Naksi radija. Pa mi smo uvijek to voleli da slavimo i negde smo uveli tu praksu da bude ona rođendan Naksi radija, da bude eto negde kažem, mi smo jedna ekipa jako složna i stvarno se trudimo da sve što radimo uradimo najbolje i onda smo nekako tako u tu našu priču uveli vukli sve. Nekako i ove tako ostale, je da. I onda negde je to više emotivni odnos nego što je poslovni. Mi se sa svima u stvari vežemo negde na nekoj prijateljskoj bazi i to stvarno bude onako pravo prijateljstvo. To sam htela da te pitam i prošli put, pa smo nekako se zapričale na drugu temu. Tad je bila aktualna Naksi Oaza, još jedna od brendova koja je Naksi uspešno sprovodi i promoviše. Pa nisam pitala koliko vas konkretno radi na Naksi radiju? Pa nas radi 54. Je li stvarno to takva pozitivna, ta prijateljska, skoro porodična atmosfera? Jeste, o tome se priča. Ja sad, pošto je ipak, bez obzira na sve ove emocije o kojima ti sada govoriš, to je jedan ozbiljan menadžerski posao voditi kolektiv od 50 i kusur ljudi. Kako to tebi polazi za rukom? Malo pre mi je bila gošća Gordana Đurđević iz Udruženja poslovnih žena.
pričali smo upravo o tom ženskom preduzetništvu i ženama u biznisu. Ti si definitivno, evo, nezvanično te ja proglašam za ženu zmaja. Kako je to tebi pošlo za ruku? Pa ja sam možda neobična, možda sam malo drugačije. Možda sam više u kompletan posao i sve uvela neku prisnost, emociju, dobar odnos sa ljudima. Ja nisam kao ono đavo nosi Prado, pa sad tražim da mi donesu Harry Pottera najnoviji deo ili već tako nešto, nego jednostavno pokušavam i svaki konflikt i sve ono što se desi u toku dana, naravno da se desi, da uvek okrenem negde na neki smeh, na raspoloženje, na ajde da sednemo da popričamo i da negde čak i neki sukob pretvorim posla u nešto. Svakome može da se desi, da ne bude toj dan njegov dan, da napravi grešku, da kod nas nema kažnjavanja i meni je to jako drago. E sad, ali to saradnici više cene ili više zloupotrebljavaju? Ja mislim da cene. Ja mislim da više cene. I imala sam prilike da govorim mnogo puta na seminarima na temu upravo žene koja rukovodi i da me pitaju mnogo puta kako to sad u svetu muškaraca vi se snalazite i tako dalje. Nikad nisam ni osetila da je to svet muškaraca. Da, to je odlična konstatacija za početak. Nije ovo svet muškaraca, ovo je svet i muškaraca i žena podjednako. Ja sam uvek to mi je bila prednost uvek, negde, ne nikako nešto što je loše. I s druge strane, taj neki odnos na radiju između ljudi koji dolaze, jednostavno se to prihvati nama i klijenti kada dođu, kažu, ja ovde je jako lepo. Od same atmosfere na radiju koja izgleda upravo tako i urađena je kao jedna kuća u kojoj smo svi onako, jednog vrta gde su i ptičice i tako dalje, pa je sve to onako i lepo. Znači, taj deo opušta, jer svako ko dođe da radi ili da gostuje, osjeća se lepo, prijatno. Mislim da je to jako važno. Sad skoro nam je, recimo, bio Bajaga u mojih 50 i jako nas je obradovao i onda i on upravo to potencirao, ali onda je rekao još jednu stvar. Ja jako želim kod vas upravo sada da ide mojih 50 zbog toga što putujem u inostranstvo. Jer, kaže, moja američka turneja počinje, a nema u Americi ko ne sluša Naksi radio. Znači, i to je negde isto važno. Ne samo Beograd, ne samo taj ogroman region, nego je u pitanju inostranstvo koje voli da sluša Naksi radio preko interneta i to je jedna ogromna stvar. I ozbiljna publika. Da. E sad moram da te vratim, baš pošto pričamo o rođendanu. Pre 20 godina ti dođeš na ideju da pokreneš jednu radiostanicu i šta Maja tog trenutka razmišlja, koje su ambicije, koji planovi, da li si uopšte videla svoj Naksi 20 godina kasnije i da li je on baš tamo gde si ti zamišljala ili možda više, manje? Kako to sad izgleda? Jesam, ja uvijek imam jako velike očekivanja, ambicije i negde i na tom samom početku ja sam uvijek želala da radio bude najslušaniji, da ga svi vole, da bude baš ona muzika koju mi volemo. Sad, sviđalo se to nekome u tom vremenu ili ne, ali ja sam znala da publika to voli. I onda su to bile upravo te pesme iz celog regiona, što bi sad rekli, ili ex-Jugoslavije, kako god. I ljudi su volali to jako da slušaju, javljali su se telefonom. Ja nikad to neću zaboraviti. Njihove podrške, odlično, fantastično, idemo dalje i tako dalje. I tog trenutka smo mi negde zauzeli to mesto na samom vrhu i ostali do dan danas. A kako si prepoznala tu muzičku prazninu, da je tako nazovem, u tom metru da nedostaje upravo to što ćete vi sa Naksija da nam ponudite? To sam volela, to su voleli moji prijatelji i ja sam zaista mislila da nije važno da imamo 5 miliona pesama pa da sada emitujemo te pesme, nego da izaberemo one pesme koje ljudi vole. E sada mislim da je osnovna stvar bila u tome. Jer vi kad volite neku pesmu, vi ćete tu pesmu 3 puta čuti. Ako je nova pesma dobra, daj da je čujem 1 put, 2 put i u kolima ili u džuboksu, ono pre mnogo, mnogo godina, ljudi će puštati te pesme koje vole. I zato sam ja pomisla, dajte da izaberemo, da slušalci izaberu određeni broj pesama. Ne mora da bude veliki broj pesama, ali zaista ono što žele da čuju. Da, znači, apsolutno nije važan kvantitet, nego kvalitet. Ne, samo kvalitet i ono što ljudi vole. Jesi ti bila gost u mojih 50? Ne, nisam. To je veliki propust. S obzirom da si ti ovekovečeni, onako svedočeni čovek koji zna da pogodi ukus publike, moram da zamerim Naksi radio što ti još uvek nisi
odabrala svoj 50. Svake godine, dakle svake godine je negde priča o tome da li će biti ili neće biti, a onda mi se učini da će možda biti pretenciozna i da će biti ona, eto, Maja je ta koja utiče najviše na to koje će se pesme slušati i sve, sada da slušamo još pet dana koje su to njenih 50, mada bi imala šta da ispričam, jer zaista ako je radio Naksi jedan onako omnibus, jedan onako živa stvar, divna, to je u stvari moj život. Ja moram da kažem da Naksi liči na mene ili ja liči na Naksi i to je isto tako puno šarenila, lepote, ljubavi, radosti i to sve onako zajedno u jednom karuselu koji se vrti. Eto, ja sam negde, mogu i da se time pohvalim, i predsjednica udruženja Radio stanice Srbije, to je udruženje RAB, za koje također svi kažu da je posebno uspešno, najveće udruženje. Upravo smo se vratili sa Radio Dana gde smo negde 200 ljudi okupili u Vrnjačkoj banji, mi to dva puta godišnje radimo. I također i RAB radi po tom istom sistemu kao i Naksi radio, sa puno sreće, prisnosti među nama. Zavisi sad 65 radio stanica koje su sve kao jedan, koje ne doživljavaju jedne druge kao konkurenciju, nego doživljavaju jedne druge kao najbolje prijatelje, što u stvari radio jeste. Možda je to neka moja misija, da kad je u pitanju rukovođenje, o čemu smo pričali malo pre, imam tu vrstu talenta da kod ljudi probudim želju da ono se druže. I ono najbolje u njima. Izgleda da je to u stvari tajna te vrste rukovođenja zapravo. Mogu da te zamolim da mi za kraj, pošto ja čvrsto verujem u to da izbor nečije, izbor muzike i nešto što neko sluša puno govori o njemu, da pošto nemamo vremena za tvojih 50, meni recimo kažeš tvojih 3. Koje bi to bilo? Pa eto, na prvom je sigurno Zdravko Čolić sa pesmom Zagrli me. Onda drugi je Džiboni i pesma Dođi, a treći je Oliver i Cesarica. Pa, Majo, ja iz ovog izbora mogu da zaključim da si jedna od najemotivnijih, senzibilnijih žena koje ja poznajem. E pa eto. Ali sa ovim aspektima žene Zmaja. Jel takav i Naksi? Jeste. Zmaj, a s druge strane sa dušom. Jeste. Hvala ti, Majo, puno što si danas bila moj gost. Vidimo se sigurno bar još jednom do rođendana, tako da ako slučajno nešto nismo uspele da kažemo ili najavimo, to ćemo sigurno da ispravimo. Hvala puno i čekamo vas na Rađevu. Veliko hvala što si danas bila moj gost.